O avi Josifu iz Panefa. Prva pouka. Popnu se jednom prilikom neki od otaca do Panefa avi Josifu, da ga upitaju kako treba da dočekuju braću koje im dolaze u goste, odnosno da li prema njima treba da se ponašaju slobodno i prisno. I pre nego što ga to upitaše, starac reče svome učeniku: postaraj se da razumeš ono što ću danas činiti i ostani kod toga. I starac postavi dva jastuka, jedan sebi s desne strane, a drugi s leve, i reče: sedite. Pa uđe u svoju keliju i obuče prosjačku odeću i izašaši napolje, prođe između njih. Zatim opet uđe, obuče svoju odeću, pa izašaši napolje, sedne među njih. Oni pak behu veoma iznenađeni time što je starac učinio, a on im reče: jeste li shvatili šta sam učinio? Odgovoriše: da. Da me nije možda izmenila ona nedostojna odeća? Odgovoriše: ne. A on im veli: isti sam dakle u obe odeće. Kao što me ona prva nije promenila, tako mi ni ona druga nije naštetila. Prema tome, dužni smo da primamo stranu braću saglasno sa svetim evanđeljem. Jer ono veli: podajte dakle caru carevo, a Bogu Božije. Jer kada su braća prisutna, prihvati mi ih sa srdačnošću. A kada smo potpuno sami, potrebno nam je da tuga ostane s nama. A oni čuši to, zadiviše se, jer im je i pre nego što su ga upitali odgovorio na sve ono što su imali na umu, i proslaviše Boga. Druga pouka. Rekao je Ava Pimen avi Josifu: reci mi kako da postane monah. A on reče: ako hoćeš da nađeš svoj mir i ovde i tamo, za svaku stvar reci ko sam ja i nemoj nikoga osuđivati. Treća pouka. Isti on upitao je avu Josifa: šta da činim kada mi se približe strasti? Da im se suprotstavim ili da im dopustim da uđu? Starac mu kaže: dopusti im da uđu i bori se protiv njih. Ratiši se u skit, on ostane tamo. A kada jedan od tivejaca dođe u skit, ispriča ostali braći kako upitao avu Josifa: ako mi se približi strast, da li da joj se suprotstavim ili da joj dopustim da priđe? A on mu je odgovorio: nemoj nikako dopuštati strastima da priđu, već ih odmah odsecaj. Kada je Ava Pimen čuo da je Ava Josif tako odgovorio ovom tivejcu, on ustane, dođe starcu Panef i kaže mu: avo, ja sam ti poverio svoje pomisli i evo drugačije si rekao meni, a drugačije tivejcu. Starac mu veli: zar ne znaš da te volim? Ovo odgovori: da. Zar mi nisi kazao, reci mi kao samome sebi? Ovo je odgovori: tako je. Starac mu veli: zaista ako najđu strasti, staneš da se natežeš sa njima, to te čini pouzdanijim. Ja sam ti govorio kao samome sebi. Međutim, ima i onih kojima nije na korisni da im se približe strasti, već imaju potrebu da ih odmah se odseku. Četvrta pouka. Nekakav brat upita avu Josifa: šta da ja radim, jer niti mogu trpeti nedaće, niti mogu raditi, niti davati milostinju? Starac mu veli: ako već ne možeš da činiš ništa od toga, drži makar svoju savest prema bližnjemu daleko od svakoga zla i spasit ćeš se. Peta pouka. Pričao je neki od braće, jednom prilikom se u Donjoj Irakliji posjetio avu Josifa, a u manastiru beše vrlo lepa smokva, i reče mi on ujutro: pođi, jedi. A pošto beše petak, ja zbog posta ne pođem, pa stanem da ga molim: za ime Božije, razjasni mi moje nedoumice. Ti si mi rekao pođi, jedi, a zbog posta ne pođoh i postideh se zbog tvoje zapovesti, jer sam ovako promišljao. Sa kakvim naumom mi je starac ovo rekao? Šta je dakle trebalo da činim, pošto si mi rekao pođi? A on reče: oci isprva ne govore braći ono što je ispravno, već više ono što je pogrešno. Ako vide da ovi čine ono što je pogrešno, ne govore im više što je pogrešno, već istinu, znajući da su ovi u svemu poslušni. Šesta pouka. Rekao je Ava Josif Avi Lotu: ne možeš postati monah ako ne postaneš kao oganj koji sav plamti. Sedma pouka. Posjeti Ava Lot Avu Josifa i veli mu: avo, po svojim očima vršim svoje malo molitveno pravilo i svoj mali post.
i molitvu, izučanje pisma i tihovanje. I koliko mi je moguće čuvam svoje pomisli čistima. Šta mi je još činiti? A starac ustavši pruži svoje ruke ka nebu, a prsti mu postadoše kao 10 ognjenih plamenova, pa mu reče, ako želiš, ceo budi oganj. Osma pouka. Reče jedan brat Avi Josifu, hoću da istupim iz opštežića i da živim sam. A starac mu kaže, sedi tamo gde vidiš da tvoja duša nalazi spokoja i da je ništa ne šteti. Reče mu brat, i u pustinji i u opštežiću nalazim spokoja. Šta dakle treba da učinim? Starac mu veli, ako nalaziš spokoja i u opštežiću i u samoći, postavi svoje dve pomisli kao na kakvu vagu, pa što vidiš da ti je duši korisnije, to čini. Deveta pouka. Dođe neki od staraca svome sabratu kako bi pošli da posete Avu Josifa, pa kaže, reci svome učeniku da nam pripremi magarca, a ovaj reče, pozovi ga i što budeš hteo, on će učiniti, on upita, kako mu ime, ovaj odgovori, ne znam, a on reče, koliko vremena si sa njim, kad ne znaš ni njegovo ime, ovaj odgovori, 2 godine, a on veli, ako ti za 2 godine nisi saznao ime svoga učenika, kakve li ja imam potrebe da to saznam za 1 dan? 10. pouka. Okupe se braći jednom prilikom kod Ave Josifa i dok su sedeli i postavljali mu pitanja, on beše veoma vedar i s radošću im je govorio. Ja sam danas car jer sam se zacario nad strastima. 11. pouka. Pričali su Avi Josifu iz Panefa sledeće. Dok je bio na samrti, okupe se starci i posedaju oko njega. A on baci pogled ka prozoru i ugleda đavola kako tamo sedi, pa pozvaši svoga učenika reče mu, donesi mi štap jer ovaj misli da sam ostario i da nema više snage za njega. I tek što uzeo štap, videše starci kako onaj šmugnu kao pseto i nestade.